Dobar dan, dragi moji. Ja sam Dejan Dragićević i danas vas vodim u novu epizodu emisija Od kafane do kafane. Kada je kišno vreme u Beogradu? Šta se radi? Pa ide se u kafanu, ne bilo koju. Danas idemo u Rubin, koji ima najbolji pogled u gradu, verujte mi. A ovdje imate, pojedete i specijalitete. Sredom, zec u sosu od belog vina. A ješćemo i svinjske obrazde, ješćemo bajader od mangulice i još po nešto. Pođite sa mnom.